ovaj kombajn obećava mnogo obećava ovaj kombajn. Iako ne izgleda veliki, glomazan, dosta obećava. Znači, kombajn obećava. Evo, Radovane, nov kombajn, treća žetva, što bi se reklo. Šta je bilo? Pšenica? Pšenica, suncokret i evo sad na red je došao kukuruz. Uspešno evo skidamo ga, za sad smo uradili nekih 10-ak hektara, znači počeli smo, prinosi su odlični, tako da između 7 i 8 hiljada po katastarskom jutru. Znači, ova godina je za kukuruz odlično, naravno i za suncokret i za žito je bilo, znači jako sam zadovoljan s prinosima. Kombajn, kao što možda se vidi, odlično se ponaša u kukuruzu, u suncokretu isto, u žitu ste vidjeli, znači kombajn, evo, idemo nekih 7 na sat, tako da jako malo opterećenje motora, odlično sve. Znači, gledam, kad bi rekli sad, glavni problem je da neka vrsta servisiranja, odnosno da prikolice čekaju, da bi to je ograničavajući faktor. Pa tako je, da, jedino što je to problem što za ovaj kombajn treba dosta prikolica, znači malo je čekanje, ali opet nije toliko i do mene i do zadruga, jer vi ovo stanje sad kako je, nema baš mesta za kukuruz, ali nije problem što se kaže, će da čekamo samo da skinemo kukuruz na vreme do ove kiše sad što najavljuju. Prvo smo skidali pšenicu, naravno. On se pokazuje jako dobro i ima dobar veliki učinak, kako da kažem. Druga stvar, posle smo prešli na suncokret. Suncokret kad smo imali više zasejano, to smo isto obavili bez ikakvog kvara, bez ikakvog ičega, znači odlično je radio. I sada evo smo u kukuruzu, počeli smo, pošto je malo vlaga, taktički se radi, gdje je manja, gdje je veća vlaga, i sad skidamo kukuruz, što je, da vam kažem, isto jako dobro radi. Kako da vam kažem, zadovoljava, ima još klas ljudi, ali ova serija kao da je nešto novije i da jako dobro se pokazuje. Imao sam 142, on je dobar kombajn i imam ga još, hoću da ga prodam. Ali uzeo sam iz prostog razloga što ovaj kombajn Evion, što ima veliki radni učinak i treba da ima za njega spremu transporta. Znači, transport je u pitanju, a on može veliki učinak ima u toku dana. Znači, treba da ima dobru opslugu, par traktora, prikolice, da stignu da ga ispravi. Minimum 2 traktora i dobre velike prikolice. Da bi on mogao da ne radi bez prestanka. Bez prestanka, da. Evo ovako, sad kad bi vas neko pitao ovde od komšija, od drugara, šta biste ga savjetovali, da li je to bila dobra investicija za vas, šta biste mu rekli? Pa da vam kažem iskreno, ja sam bio malo uzdržan kad je, recimo, moj unuk najviši sin, unuka 2, mali još mali, treći. Oni su insistirali, pošto su kontaktirali tamo s određenim firmama, ljudima, i oni preporučili da uzmu taj kombajn, to je novija serija, i vidim da su oni jako zadovoljni i ja sam zadovoljni, odnosno svi smo zadovoljni. Znači, što se kaže, bolje nije moglo da ispravi. Da, i u kratkom roku može veliki učinak da postigne da odradimo. S onim mi trebalo, malte ne, nije duplo, ali skoro duplo vremena više. Znači, sada uz dobru opslugu ovog kombajna vi možete da radite i neku vrstu usluga i tako da ga uposlite dodatno. Apsolutno može da se radi. Kažem vam, jako se dobro pokazao kao kombajn, kao serija, taj tip i to sve. I evo sad, sam si već rekao, ali treća žetva, što kažu, odnosno treća kultura u žetvi, kako bi ocenio sad ovaj klas Eviona koji je nedavno stigao kod vas? Pa pravo da vam kažem, ocenio bi ga jednom jakom desetkom. Znači, kombajn je u
po meni ovaj kombajn sa 6 redi, kukuruznim adapterom, sa malom opterećenjem motora, može slobodno da bude u rangu sa Lexionom. Kad se nađe neka brzina, znači to je taj rang kombajna koji može da skida i više od 20 jutara, tako da sve opet do transporta. Ali ovaj kombajn, ovo je po meni mašina, ovo je, nisam uopšte ne kajem se što sam uzeo ovaj kombajn. Ovaj kombajn, evo, meni radi posao već 3. sezonu, jako sam zadovoljan i preporučio bih svakom koji ima više od 100 hektara svoje zemlje, naravno i usluga, da slobodno uzima ovaj kombajn, neće se pokajati uopšte. Servis mi bio, znači odradili smo prvi servis, ljudi su bili tačni, rekli su mi dan, kad, u koliko sati će doći, znači svaka im čast, Almexu, servisu, svaka im čast, stvarno. Ajde da podsjetimo evo i naše gledalce, koji motor on ima, kolika je snaga? Snaga motora je 258 konjskih snaga, što je za ovaj kombajn zapreminu bunkera je sasvim odlično. Zapremina bunkera je 8000 litara, 5 slamotresa, ne znam šta još ljudi interesuje, šta bi mogo da kažem. Potrošnja goriva? Pa potrošnja neka je bilo oko 10 do 11 litara, znači po jutru. Znači više od toga nisam išao, jak je kukuruz, ali jako mala potrošnja, što mi se jako sviđa. Ima taj neki sistem motora gde on ubrizgava goriva koliko je njemu potrebno. Znači to je jako jedan veliki plus, gde je smanjena dosta potrošnja. To je odlično, to je perfektno. I ovako sada, eto što kažu, kada bi ga uporedio sa ovim kombajnima koje si vozio pre njega, kakav je osjećaj raditi, koje su sve to još prednosti? Osjećaj izvanredan, znači tu propusnu moć, tu silu, tu jačinu motora što se oseti, znači to je naspram ovih kombajna što sam probao i što sam vozio, ovaj kombajn obećava mnogo obećava ovaj kombajn. Iako ne izgleda veliki, glomazan, dosta obećava. Znači, kombajn obećava. Mnogo jaka mašina. Znači, sada ovako što kažu, bez alata nema ni zanata, ali kad imaš ovakvu jednu alatku, onda je i posao verovatno zadovoljstvo. Tako je, naravno. Evo, ajde da snimimo samo kontrolnu tablu, da pokažemo, da vidimo. Znači, brzina je skoro 8 km na sat, a opterećenje gde pokazuje 50 i nešto. Tako je, skoro 60, znači nije ni punih 60, evo, znači sve zavisi od kukuruza, znači, ali on, evo, kao što vidite, bez problema ide 8 km na čas. Pa dobro, Radovan, evo, stižemo i do kraja reda, pa da te sad malo pusti da se skoncentrišeš da iskipujemo i ovo što smo skinuli do sada.